Žao mi je samo što nisam čuo riječi do kraja. A taj doktor Stojanović, što je s njim? To je već delikatniji slučaj. Nesumnjivo je ugledan u ovom kraju. Bili su u zatvoru. Slagote Jure. Das ist Walter. Laži Walter ima 4 ilegalca u svom komitetu. Moramo da saznamo koja od njih izdajica. Remsterizowana verzija filma. Reditelja Hajrudina Krvavca. Bata Živojinović. U svojoj najpoznatijoj ulozi. Walter brani Sarajevo. Subota u 22:05. Izvolite, druže komesare. Šta si uradio s ovom knjigom? Ništa, samo sam čitao, dao mi Mić. Lažeš. Stalno prevrće po mojoj torbi. Pa ti si nam stalno govorio da treba da se uzdižemo i ja sam učio čitao. Čitao? Da. A gde je isparilo 18 strana? Pazi, stvarno fali. To sam pročitao. Gospodin navikao da puši žerminal. Jeste, od Emila Zola. Postavljen si za komandira partizanske eskadrile. Javljamo se na dužnost u partizansku eskadrilu. Priča o prvoj partizanskoj vazduhoplovnoj jedinici. Bekim Fehmiju, Bata Živojinović i Ljubiša Samardžić u remasterizovanoj verziji filma Partizanska eskadrila. Koliko ti sad dođe? 8,5 milijuna. I sledovanje proje od sutra. Izvadit ću se ja. Hoćeš. A te žene hoće kad te kocka neće. Jel ti sad dosta? Ovaj gospodine prodao Vespu. Pusti se to, ajde. Ja ne Vespa, u ono vreme. Pa šta ti misli da sam ja zaboravio? Ne zaboravlja se to. Da mi ti tad nisi dao lovu, nikad ne bih stigao u Ameriku i imao ono što danas imam. Jel to bilo onda kad si izašao iz Čuze? Da, ne. Ošišan do glave, a svi brišu na drugu stranu kad me sretnu. Jedino se on našao da mi pomogne, jedino. Pusti se to. Lovu si vratio. Važno da smo mi živi i zdravi. Šta ćeš više? Odmah se vraćam. Krećemo u proboj. Richard Barton, Bata Živojinović, Boris Dvornik, Ljuba Tadić i Milena Dravić. U ratnom spektaklu Sutjeska. Subota u 9 uveče. Bye.
slušaj. Pušku imam, tebe imam. Nepodobna. Generacijska. Kultna jugoslovenska serija. Kuda idu divlje svinje? Uskoro na RTV-u. Dankeschön. Gde si krenuo, Sretene Pavlović? Sto beziš od ljudi, nismo gubavi. Idemo klozet. Ajde, idi, spišaj se. Pa se vrati, Sreto. Voleli bi ljudi tebe da čuju. Pokazao si da umeš da govoriš. Kad hoćeš i kad ti treba. Sad će. Evo. Gotovo. I pirule. Zapriti se. Neće taj šta poče da legne. Gde da legneš? U horizontalu. Moj doktore, dok vi dočekate to što čekate, ja ću da vam drknem. Pa kud baš danas da dođem na posao što nisam sutra? Ajde, bez tri jake kafe ne može ulicu da pređeš. A pilot će da bude. Samo što dalje od motike. Recite nam koliko godina rada stoji iza vašeg uspeha u životu? Napišite, otko znam za sebe, radio sam i borio sam se.